Srećan praznik svima, sretenja Gospodnjega da bude svima vama, svima nama, pravoslavnim hrišćanima. Još od prvih vekova znalo se za ovaj praznik. Naime, praznuje se ovaj praznik, slavi se Gospod, slavi se Presveta Bogorodica, a sveti pravedni Simeon je jedna čudesna ličnost. On je jednom prilikom pokrenut blagodaću Duha Svetoga došao u hram, uz hram Jerusalimski, a u to vrijeme Presveta Vladičica naša Bogorodica donela je Bogomladenca na rukama u hram i tako su se sreli. Sveti pravedni Simeon susreo je Presvetu Bogorodicu, a ona je držala Gospoda na rukama kao detence, a onda je sveti pravedni Simeon uzeo Gospoda na ruke i izgovorio, maloga Gospoda na ruke, i izgovorio one čudesne reči, onu čudesnu molitvu i blagoslovio, i do dana današnjega i mi ponavljamo te reči svetog pravednog Simeona kada je on u naručje svoje uzeo Gospoda Isusa Hrista. To su reči sada otpusti u miru slugu svoga Gospode, po reči tvoje vidiše oči moje spasenje tvoje. Da, on je bio star, veoma star, i tada je uzeo i osjetio je i pomolio se Gospodu da ga otpusti, da on ode iz ovoga života. Kakav divan kraj ovaj pravednik je doživeo, kakvu je slavu doživeo. On je bio starozavetni pravednik, ali eto, doživeo je tu slavu da se sretne sa Gospodom i da primi blagoslov i blagodat veliku, sveti pravedni Simeon. I proročica Ana se pominje, jer se i ona zatekla tada u hramu Jerusalimskom, sveta proročica Ana. Veliki je ovo praznik i praznuje se naročito od vremena cara Justinijana, koji je blagoslovio da se vrše litije po gradovima i da se ide kroz Carigrad i da se slavi ovaj praznik svečano u Carigradu. Zato kažem, veliki je ovo praznik, velika je blagodat Božja u crkvi Božjoj. Mi isto tako praznujemo ovaj praznik sretenja Gospodnjeg. Mnogi od vas su se pripremali za sveto pričešće, da tako još onako veličanstvenije, još radosnije dočeka ovaj praznik i da prime sveto pričešće. Gospod blagi je u svom svetom evanđelju sve nas poučavao i ostavio nam je svoje sveto evanđelje, svoje svete reči, i mi smo dužni da slavimo Gospoda, da postimo, da se Bogu molimo, da se ispovedamo, pričešćujemo, da se kajemo za grehe svoje i da se molimo Bogu da on blagodaću Duha Svetoga, silom Duha Svetoga očisti nas od svake prljavštine tela i duha, i da tako možemo i mi izgovoriti pred kraj svoga života one reči kao što je izgovorio sveti pravedni Simeon, da nas Gospod u određeno vreme otpusti iz ovoga života sa blagoslovom, sa blagodaću, i da mi nasledimo Carstvo nebesko, da nasledimo život večni. To je naš cilj našega života ovdje na zemlji. Sav život ovdje na zemlji treba da posvetimo tome cilju i da nikad to ne zaboravimo, da smo pravoslavni hrišćani, da postimo, da se Bogu molimo, da se ispovedamo, da se kajemo i pričešćujemo. Eto, tako mi pravoslavni hrišćani treba da živimo i da sa nadom i da tako ovdje budemo i da živimo, a sa nadom na život večni i Carstvo nebesko da se preselimo iz ovoga sveta. Kakve divne primjere mi imamo svetih Božjih ljudi i Staroga i Novoga Zaveta. Kakve sve svetitelje imamo, sve to imamo i blagodat Božja u crkvi, Božjoj crkvi pravoslavnoj u kojoj jesmo.
koji smo nasledili od svetih otaca naših, svetog Savi, svetog pravednog Simeona, tu smo veru pravoslavnu nasledili. Eto, ali mi zbog toga smo i odgovorniji pred Bogom. Više smo dobili, više se od nas tražiti, više znamo, više će tražit će se od nas odgovor na strašnom sudu Božije za sve te darove koje imamo. Eto, pravoslavni smo hrišćani i sve ove praznike mi slavimo, a divan je Bog u svetima svojim koji se slavi, divan je Bog u svetima svojim, Bog Izrailjev. Zato kažem da uvek postimo, da se Bogu molimo, da uvek budemo spremni, jer nikad ne znamo kad će nas Gospod pozvati iz ovog života. Zato da pazimo kako živimo, da pazimo i na misli svoje, i na reči svoje, i na dela svoja, da sve to bude bogougodno, da to bude sve sa blagoslovom Božijim, sa blagodaću Božijom. Da tako kažem, kada pođemo odavde, da nas Gospod blagi prepozna kao istinske sluge svoje i primi nas u carstvo svoje nebesko, gde ćemo i mi sa svima svetima i sa ovim svetim pravednom Simeonom slaviti presvetu trojicu jednoga Boga u tri lica, presvetu trojicu Oca i Sina i Svetoga Duha kroz sve koji su večno sami. Bog vas blagoslovio, svako dobro darovo, srećan.